U toku ove nedelje počeli su radovi na pripremi za asfaltiranje puta u mesnoj zajednici Tulari u dužini od oko 500 metara. To je jedan od tri puta koje smo uz pomoć novca koje je obezbedilo Ministarstvo poljoprivrede pripremili za asfaltiranje. Ja se nadam da ćemo do kraja ovog meseca uz pomoć sad rudarskog basena koji bi trebalo da obezbedi asfalt te deonice staviti pod asfalt. I videli ste po broju ljudi koji me ovde sačekao koliko to njima znači. Dakle, oni su potpuno bili beznadežni da će ikada asfalt proći, makar deo tog puta biti asfaltiran kroz njihovo selo. Evo sada po njihovim licima je jasno da su veoma zadovoljni i veoma srećni što smo uspeli jako brzo da im taj posao koji smo obećali ispunimo i realizujemo i skupit ćemo se ovde za 10-15 dana kada to vreme dozvoli, kada mi konačno ovu konstrukciju oko realizacije ova tri projekta dovedemo do kraja da zabeležimo i trenutak kada je to konačno stavljeno pod asfalt. Ministarstvo poljoprivrede je obezbedilo sredstva za pripremne radove na asfaltiranju puteva u Tularima, Trliću i Pambukovici. Birali smo zaista one putne pravce gde živi puno ljudi, a gde niko ranije nije ni razmišljao da stavi asfalt. Mi želimo da rešavamo probleme i ovo danas što se ovde dešava i što će se dešavati narednih dana jeste u svrhu toga da se problemi rešavaju i skidaju sa spiska onih stvari koje smo mi onako stavili kao potencijalne probleme. Put koji se asfaltira nalazi se u centralnom delu Tulara, zaseok u Stubo, koji je jedan od najnaseljenijih delova ove mesne zajednice. Mi ćemo kasnije u godini koja dolazi 2014. nešto kroz budžet, nešto opet uz pomoć ministarstava i nekih javnih velikih firmi da idemo dalje gore ka centru Tulara, ka školi i da u potpunosti spojimo ovaj deo asfaltom. On je poprilično dug, 4-4,5 km iznosi ta relacija i nemoguće odjednom uraditi, ali mi smo zauzeli stav da svake godine pomalo, pa ćemo na kraju imati odrađen posao, jer ako čekate da sve odjednom padne s neba, nikad neće pasti. Bitno je da smo danas nešto pomerili po pitanju onoga što smo ljudima ovde rekli, a u godinama i u vremenu koje dolazi je da do kraja ispunimo ono što smo im obećali, ja tu nemam nikakvu dilemu. Za pomenute tri deonice Ministarstvo poljoprivrede opredelilo je oko 8 miliona dinara na ime pripreme puta za asfaltiranje. Zavidna je to cifra kada u jednom kilometru asfalta razdvojite šta je priprema, šta je samo asfalt, nekada je priprema više nego asfalt, više košta nego asfalt. I nama su značajna ta sredstva. Ministarstvo je odlučilo da to ide ovde u ovom centralnom delu i mi nismo hteli da im kažemo, znate, dajte nama vaše pare pa ćemo mi da odlučujemo šta ćemo. Oni su rekli da na osnovu projekta koji smo mi dostavili za celu ovu deonicu je najcelishodnije sada se uradi ovaj centralni deo, jer je tu najviše domaćinstava i nalazi se ovaj izvor kod koga se mi sada nalazimo i igralište jedno ovde pored za decu, tako da su oni odlučili da tu urade ovu relaciju i oni u potpunosti finansiraju celokupnu pripremu za asfalt, a na nama je da obezbedimo posle asfalt i mi sasvim sigurno nećemo čekati da, ne znam, nam neko opet da novac za to, zato što ukoliko ovo bude duže stajalo, ta priprema će izgubiti onda na svom kvalitetu i onda ste bacili jednostavno novac za tri ovakva projekta. Mi smo odmah krenuli da nalazimo pare i za asfalt i da onda kada nešto uradimo, te projekte onda uradimo onako kako to valja. Izvesno je da će samo asfaltiranje ovog puta u velikoj meri pomoći i rudarski basen Kolubara.